A? Epic overnight challenge, trebam da, da sad zezam da snimamo epic klip. Ti se spavaš? Ej, spavaj. Zadnjih 10 puta kad sam bio u ženiku, svih 10 puta smo pekli roštilj. 11. put i... Kao što vidite ljudi, pao je mrak. I tako zvanično možda počne overnight challenge. Iskreno, happy sam. Dugo nisam radio na pravi youtuberski izazov da onda u nazivu ima challenge. I da je overnight ili 24. Jesi spremna da uđemo? Jesam. A šta njetem? Što je slatka? Ja sam spremna sam. Što sam kao slatka? Ti si buba. Kad ćemo kupiti naši klip? Zašto da čudiš kad to pitam? Ljudi, god se poludala. Zašto da čudiš kad to pitam? Samo o kerovima priča. Kad ćemo se kira, kad ćemo se kira. Znači, ja sam se kira. Dobar. Jedem ovdje. Ne. Nek smo živi i zdravi, još godina sto. Uuu, boco, nek nam je uzdravlje. A, dobro, izgledamo. Asa. Oti ljudi, ovo paradajz, ruska salata, slanina, bataci, krompir. Ne znam zašto, ovo me posjeća na more, brate. Na more te posjeća? Ne. Ti dobro živim u kući, tebe posjeća na more. Zašto na more sam uvijek ja, tako roštilj s paradajzom. Kao destino. Nalaziš se u kutiji, gospod, brate, šta pričaš? Mene ovo bukvalno ne posjeća ni jednu drugu stvar, osim toga sam u kutiji, brate. Ljudi, pogledajte Dariju frizuricu. Nemamo suđija svetljima u mesu. Moramo snijemo klip kako jedan god. E, paš ti oceko. Slušajte ovu priču, volio bi da sam snijao majnju. Iznijem sebi malo meso kao da pojedem dok pečem roštilj. Uzmem god, pojedem, jer... Ajde, dobro, stavim sljedeće, se pečem malo meso, izvadim, dođe čale, pojedem je. Evo, ajde, dobro. Izvadim sljedeće meso, svaki nešto dođe priča, rekao, dobro, ba, ovaj neće pojest. Jer ako pileti na super. Stvarno. I uzim meso, pojedem. Da nam bude... Gledaj se u oči kad se kucao. Šta? Ovo je bilo. Sad ću master. Imaš tamo neki papir. Nego ti me smiješao. Šta je? Ovo našao sam tajna vrata za teretanu. Ukleta vrata. Zatvaram. Kad se jede gleda se u oči. Kao, snime kao svadbe na par videa. Danas majko, ženiš Boga sina, ženiš Boga sina. Danas majko, ženiš Boga sina, ženiš Boga sina. Kad ja se preo, nije mi dobro, znači odvalio sam se za tri života. Tu sad imamo TV. Saki rekao da ima brdo filmova na njemu. Nema veze sa životom, ovo je toliko dobro da ne želim da idem napolje. Tebi je ovo, u kutijama, kao meni u normalnom životu. Kako ona brzo prolazi kroz ovo sve. Je, jesmo mi zašli čovstvo? Jesam. Ovdje treba mi 70 minuta da navesti. Temi. Žem da imam slatko. Ne znam ko je ovo poslao, ali... Činio je da ovo... Diši, molim te. Vidje li ima još slatko? Pogledaj ko je to poslao. Šta piše? Zahvali se. Hvala. Hvala. Šta je? Slijepčević Dario. Imenjakinja. Ti si poslao. Šta ti će nas jede, angolac? Aj, joj. Ej, si bi služio za ovo. O, jes. Našli smo film, koji smo? Edge of 17. Gledamo ljudi film i gledamo film. Ćao. Fin je film. Film je bio okej, ja bih ocenio 6.4 od 10. Onako pozitivni 6.4 od 10. Ja bih rekao 5. Ti bih rekao 5. Znači ne mogu da verujem,
ovako epic overnight charge i ti zaspeš. Šta imaš da kažeš svoju odbranu? A? Epic overnight challenge, trebam da sad zezam da snimamo epic klip. Ti se spavaš? Ne spavam. Pa nismo niš snimali. Pa jesmo, jeli smo, gledali smo film. Ajmo duplu večeru da snimam, ja sam malo gladna. Ajde, idi po večeru. Ne mogu bez tebe. Tu ću te. Eto, to je naša veza. Ja nešto predlažu vam kaže tu ću te, ali me prijeti nasilje. Tu ću te. Što mi prijetiš nasilje? Šta je sanjala da? Da imam karamele. Karamel da jedeš? Ne, nemamo ti ispunio snove. Ljudi, to je to. Nijemo spavat. Znači, jako cool ovde. Volio bi sad imam 8 godina da živim tu, onda mi kao imam izgovor zašto imam 8 godina. Kao malo radim se možu jednostavno dođem tu da živimo. Koliko bi dana mogli izdržati u kartonskoj kući? Stavno, bez izlaska na polje. I imaš izlaza kuvete samo? Opa, ne znam. Možda 2 dana, ne znam. To ćemo jedno radimo, ko duže izdrži u kutiji. Ali nema WC-a. Piš u flašu. Pa ja puno. Nema mi smarati. Ode ona, šta sad ja tu sam da se challenge-ujem. Nismo otišli u teretanu. Pa idu u teretanu. Pa ne izdinem sam, ko će da mi drži teg ako budem radio bench? Okej. Lako noć. Lako noć. Pa dedje, bavili smo se. Pa okej, bilo. Samo sam, pošto ja imam 2 metra, preko 2 metra. Mesa ćebar kratka. I spava s 2 ćebeta. Cijelu noć se otkrivao i ono pokrivao. Nerviralo me. Te mi noge otkrivene, te mi glava otkrivena. Ali ono, ko sam spao u nekoj maloj sobi, to je to. Meni isto bilo kratko ovo ćebe. Koliko ti metar imaš? Ja imam 2 metra i 12 cm. What? Gdje da je spao? Hej ljudi, to je to, završili smo challenge, nemojte zaboraviti da lajkujete video i se subscribeujete za brutalne epic overnight challenge. U sljedećem klipu radimo overnight challenge u sobinom gnezdu. Vidimo se u ostatku klipa, subscribe. Lovac već izašao ljudi, ostao sam samo ja. A koliko si mi stvari ostalo da iznesem? Iskreno ljudi, ono se baš svidelo, razmišljam sljedeći put uvijek došao ženi kad ćemo opet ovdje spavati. Vibes. E dubi TikTok. Oh, kako dobro osjećaš stvari kad stojiš. Ovo nisam očekivao. Idem brzo kući, treba pomoć. Sad inače je jecin rođen, sad dolazi cijela familija. Sad ono idemo. Konobar mode. Ćao, Bubo. Ljudi, vi njega dugo niste videli u klipu, a on je baš porastao. Pogledajte koliko je veliko prase. Ujde, jebele moja Bubo, me cari. On je veliki prasac. Nije se dugo kupao, sad već buđa. I prasac. Dobro, još uvijek ne može izađe. I prasac. Treba da ga uporedimo sa nekim prvim klipom. Koliko je tada bio? Ti si porastao. Wow, porastao sam. Gledaj ga što se sunča. Yo man, you chill? Gledaj ga što chille. Gledaj, vrati što uživa lik. Pjuc, šta ti je? Sušiš se malo, a? Sunčanja. Što ti gleda da ovo smiješno, gledaj. Jete svidlo kupaj, vidi ga kako je happy. Vidi ga što je srećan. Ok, mali zla bulja lik. E, čao, bubice, jo kaki si dobar. Čao, bjudi. Sušenja. Nic se svidla kupanja. Si neki ljuti. Baš si neki ljut. Nooo. Daj, malo te obrišem. Malo te obrišem stomačić. Čao, ljuti. Čao, ljuti, bjudi. Porastao si, sad si već veliki, kako puno sim imaš. Zeznalo si me. Nije fair što bi uzeš moj novi poremet i da se crzam. Ljudi, Jovana i ja pričam već pola sata i gledam sad ovo. Dalje spava.
Ima što mu uradi? Ajmo ga budu. Ajde, sad više. Si zaspo. Umoram posle treninga. Da, odšu s novima na trening. A ovaj lik neki Engles priča lijepo, brati, ja znam. Mi pričam, ja onako pogledaš do tebe i onako skontam ti spavaš. Možeš malo spavati.